Ovo je AstroPython u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi slušate horoskop za januar, februar i mart 2024. godine za osobe koje imaju znak ili podznak u Strelcu. U ovom periodu najviše dešavanja ćete imati u kući i u vezi vaše porodice. U smislu, može se desiti da odlučite da nešto renovirate, kupite nešto lepo za svoj dom ili za svoju porodicu. Imaćete i neke obaveze u vezi vaših roditelja ili roditelja vašeg bračnog partnera, to jest vaše bračne partnerke. Morat ćete da rešite neka pitanja u vezi nekih dokumenata. A što se porodice tiče, može doći do neke promene, u smislu dolazak novog člana porodice, a možda i preselenje i tome slično. Te promene mogu biti zbog toga što je vaš bračni partner, to jest partnerka, dobila veću odgovornost, ali i unapređenje na poslu, pa sada se vi morate pobrinuti za neke stvari. Dosta od vas već neko vreme žele da menjaju posao, a sada je baš povoljan period za to. Oni koji nisu zaposleni sada mogu da se zaposle, a i za jedne i za druge važi da će to biti nešto što ste odavno želeli i volećete posao koji budete radili. Novac ćete brzo zarađivati, ali ćete ga još brže trošiti. Nekako ćete biti takmičarski raspoloženi, pa ćete se upoređivati sa ljudima sa kojima ste bliski, u smislu ko ima više para, ko lakše i brže zaradi novac, kako da zaradim više od njih i tome slično. Samo nemojte da pozajmljujete novac nekome jer postoji mogućnost da imate problema zbog toga, pa i svađa i prekid nekih odnosa, posebno ako vam je ta osoba blizak prijatelj ili rođak. Može se reći da vam ljubav sama dolazi, a to može biti osoba sa kojom radite, ili je upoznajete na vašem ili njenom, to jest njegovom radnom mestu, ili radite isti ili sličan posao. Ljubav vam dolazi preko prijateljstva, jer vi često puta pomešate te dve stvari, pa od prijatelji pređete na ljubavnici i obrnuto. Kada ljubav prestane, lako ostajete prijatelji sa osobom koju ste do juče ludo voleli. Sada ćete biti malo hladnije glave, pa ćete više slušati glavu nego srce. Možete ići na neka putovanja, a opet vezano za ljubav. I postoji mogućnost da sretnete pravu osobu za ljubav i brak u slučaju da ste slobodni. Što se zdravlja tiče, pazite na grlo, posebno na tiroidnu žlezdu, pa idite na neke kontrole kod lekara. Zbog nekih problema kod kuće i sa ukućanima možete imati pojačanu nervozu, pa da vam to utiče na neke tegobe vezano za ishranu. Pa se može desiti da vas boli želudac ili da imate neke druge probleme sa crevima. Sve vam je ovo zbog nervoze, pa pokušajte da se manje nervirate. Vama se ipak ne preporučuje ni postojanje ni neke rigorozne dijete, jer vam to samo može škoditi, ali ipak nađite neki balans u svemu tome i uvedite neke novine u ishrani i znajte da će na kraju sve dobro biti sa vama. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i razgovora možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00389 7555 8066.